Osjećam se najiskrenije hrabrim jer nekako je to išlo mnogo, mnogo dobro i publika nas je baš podržala. Bilo je dosta i Srba i mislim da je bilo čak i Meksikanaca neki i Engleza. Bila je mešana publika, ali uglavnom super su nas podržali jednu i drugu grupu. To je super išto. Pa jesu, to kako smo najiskrenije, ono, već smo imali te bitke sa ovim Rumunima, tako da smo puni tog iskustva i onda sam unapred znao šta treba, kako treba, a i znao sam da će publika da nas podrži, jer uopšte je takva naša muzika da sad i znamo stvarno šta treba da sviramo da bi odmah podigli publiku da ne čekamo puno. Ništa, stvarno mi se sviđa i nadam se da ćemo da učestvujemo, ako ne pre sljedeće godine opet. Super je festival, sviđa mi se i kad god nas pozovu, zvaćemo se. Pozdrav ovom prilikom da iskoristim da pozdravim svu publiku koja je bila večeras i koja nas je jako, jako podržala maksimalno. Meksikanci, pa znao sam da imaju takav stil i oni su prirodno tako jaki, tako da za njih nije ni trebalo ozvučenje. U jednom trenutku smo rekli kao ajmo mi malo jače da grunemo, ali onda sam razmislio da je ipak to sasvim drugi stil, da oni imaju svoj stil, da mi treba ipak da držimo naš stil, jer je u tome i stvar da publika uporedi između stilove razliku da se osjeti.